Nostalgičari, ljubitelji džeza i Beti Đorđević imaće sutra nezabarno veče. Koncert naše drage gošće, Beti Đorđević, je to u Božidarcu, čiji direktor Vladimir Kljajić je takođe naš gost. Dobro jutro, dobar dan, dobro nam došli. Dobro jutro, hvala na pozivu. Pripremili ste za publiku sutra uveče u Božidarcu jedan koncert. Nije vas dugo bilo. Da li se radujete tom susretu i šta će biti na repertoaru? Veoma, i mogu vam reći da nam je ovo već četvrta godina za redom da radimo novogodišnje koncerte i nadam se da nam je uspešno veoma. Naravno, zato i radimo već po četvrti puta. I ja se specijalno radujem večeras zato što ćemo raditi sa pred publikom. Prošle godine je bilo online i to je bilo onako jedno iskustvo novo, ali je ipak daleko lepše, neuporedivo lepše sa publikom. Hvali taj kontakt, ta interakcija. Šta ćete sve pevati pored vaših dobro poznatih hitova? Vreme plovi 1/70 i bit će tu i nove pesme. Pa otprilike da, tako, i neke velike svetske planetarno poznate evergreen kompozicija, a također imam i nešto novo radim. Ja imam novosti za vas. Radim CD u produkciji Croatia Records, tako da sam veoma se radovala ovom današnjem gostovanju kod vas i nadala sam se da ćemo pustiti, jer sam radila obradu čuvene Arsenove pesme Arsena Dedića O mladosti. I to je moj prvi spot u životu i vi sada ne možete to da emitujete, tako da sam veoma... Drugom prilikom ćemo to emitovati. Evo, tu smo zajedno, naravno, da najavimo koncert i gospodin Kljajić iz Božidarca. Da kažemo, koliko posetilaca će moći da prati koncert i za sve one koji ne mogu da dođu, bit će organizovano i online? Upravo tako. Prošle godine smo imali iskustvo sa online, isto fantastično. Bilo je preko 1500 posetilaca, tako da i ove godine, pored toga što ćemo imati publiku u Božidarcu, također će moći da se prati iz cijele naše zemlje, moći da prati čak i iz inostranstva. Imali smo prošle godine iskustva, tako da je potrebno samo besplatno da se registruje na našem sajtu božidarac.rs. Pored Beti Đorđević nastupit će i hor Kralj Petar I, sastavljen od učenika istoimene Beogradske škole, koji je također pripremio zanimljiv program kao uvod u koncert Beti Đorđević. I ovo je ta serija, novogodišnji koncert i nešto što Božidarac, kao što ste rekli, već četvrtu godinu za redom priprema. Prošle godine je bilo online, sada je drugačije, hvala Bogu, i na sreće, na radost svih poštovalaca i ljubitelja ove muzike. Tako je, tako je. I mi smo zbog toga presrećni, zaista. Biće i lepo vreme, tako da je sve to faktor plus i bit će i publike. I evo, pozivam ovom prilikom, naravno, našu publiku sa Vračara da nam dođe sutra, da uživamo skupa u lepoj muzici. Upravo tako, koncert je potpuno besplatan, tako da publiku već pozivamo da sutra može da dođe. Od 7 sati se otvaraju vrata Božidarca, u 8 kreće zvaničan program. Također je pozvao posetioce da nas prate online sledeće nedelje. U sredu imamo online predavanje vezano za balove. Nadovezit ću se na priču malo pre uključenja vezano za balove, tako da moće da prati jedno online predavanje zanimljivo na temu balove u sredu u 20 časova, tako da svi zainteresovani dovoljno samo da prate sajt božidarac.rs. Beti, publika vas zaista pamti po šlagerima. Ima li danas? Koga vi izdvajate? Kako mislite, od pevača? I od pevača, ali i od pesama. Od pesama? Pa sad ja sam tu malo, znate kako, specifičan ukus i nemojte me, zatečena sam malo. Slušam neke određenu vrstu muzike, tako da... Ali dobro, naravno, da ima puno nove i dobre muzike. Ćemo mi da slušamo malo muziku, neka ovo bude uvod i najava vašeg sutrašnjeg koncerta u Božidarcu. Hvala vam najljepše na ovom razgovoru. Hvala vama, hvala. Zbunili ste malo ovaj divan snimak, znači da postoji još uvek. Moram da zamolim negde da... Naravno, postoji u arhivi RTS-a. Hvala najljepše. Hvala vama, hvala puno.